Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite po naslovu ovog videa, danas ćemo raditi nešto malo drugačije, nešto što niste vidjeli na ovom kanalu, doduše ja sam to već radio na YouTube-u, ali kao što sam rekao pre 2 sekunde, ne na svom kanalu. Tako da, ajde da ne dužimo mnogo sa ovim uvodom, znači danas ćemo praviti palačinke u boji. Inače, ja ovo prvi put radim, ovo ne bi trebalo da bude ništa specijalno teško, tako što više veoma je glupo i lako, tako da ne znam, nikad to nisam probao da uradim u životu i iskreno ne znam da li ću uspjeti, ako gledate ovaj video, vjerojatno hoće. Tako da, ajde da počnemo sa stvarima koje su nam potrebne za to. Prvo stvar koja će nam biti potrebna jeste najobičnije brašno. Zatim će nam biti potrebna jedna čaša mlijeka, možda i više, možda manje, ali opet ja ne znam ovo tačno, znači u meru. Pravim bukvalno sve od prilike, jer znate zašto? Ja kad sam bio mali i kad sam pitao moju babu: "Baba, kako ja to napravim palačinke, šta ti staviš, koliko staviš ovoga, koliko staviš onoga?" Ona kaže: "Pa staviš malo ovoga, staviš ovoga, evo ovako promešaš, dok to ne bude ovako i to je to." I ja sam u fazonu: okej, ništa mi nisi pokazala, a video sam kako si napravila palačinke. Tako da, jednostavno probajte, znači ono, ne mogu da vam kažem tačnu meru, stavite toliko toga u gram, stavite toliko ovoga. Znači, bukvalno krenete da miksate, da mešate tamo vamo i onda ćete sami vidjeti u suštini i shvatiti kako to u stvari treba da izgleda. Sada se mnogo nisko, moram malo da podignem ovu stolicu. Sad je već bolje. Zatim će nam biti potrebna jaja, ja sam ovdje kupio 10 komada, međutim treba će nam 2-3 jaja. Inače ovo su neka mala buđeva jaja kod goluba, ali nema veze, znači bit će nam dobri 2-3 komada. Tako da, znači jaja. Također bit će vam potrebno ulje, ali malo ulje, ja sam ovdje donao celu flašu, ali nema veze. Baš malo ulje vam treba, možda tipa jedna kašičica, to jest jedna kašika ona za sup ulja, bukvalno. Treba će nam malo soli, također treba će vam voda, mada ja ovdje sad nemam u čaši, zato što ću da idem da je sipam malo kasnije, kad budem sve krenuo da pravim. Ostalo da vam ne pominjem, znači bukvalno kutlača, činija jedna u kojoj ćete sve to da napravite, treba vam i mikser. Evo ga, imam i mikser, spremio sam. Inače, ako neko od vas ne zna, ja sam stvarno kuvar, znači ja sam stvarno završio školu za kuvara, doduše ja sam išao 4 godine, to je kao 4-godišnji smjer, ali sam kuvar isto toliko koliko i vi, tako da bukvalno nisam ništa radio što se tiče kuvanja od kad sam završio školu, samo sam na YouTube-u, ali ovo bi trebalo da bude zanimljivo. Inače, da, mi u školi nikad nismo ni koristili mikser, znači mi kad pravimo palačinke, imali smo mikser koji nekad radi, nekad ne radi, i onda bukvalno kada ne radi, vi uzmete lepo, a pošto nas je bilo jedno 20 u grupi, morate da pravite kazan palačinke, znači onda mešate onako ko vikinzi kad prave čorbu, znači vi morate da mešate one palačinke ručno, dobijete ovakve podlaktice velike, dobijete ruke, znači bukvalno svi smo tako izgledali i devojke u razredu. Kažem vam, nije lako izmešati jedno 20 kila palačinke, tako da zamislite devojka posle jedno 4 godine te škole dođe ovakva, jedan dan kao kući, mama, tata, kao pa šta si radila? Pa ništa, samo sam mešala palačinke, ceo dan palačinke mešamo na praksi. No dobro, zaboravimo na tu nevjerojatno glupu priču. Dosta vas se sada vjerojatno pita gdje ću ja to praviti palačinke, zašto ja to snimam u svojoj sobi. Vidjeli ste moj room tour, vidjeli ste da kuhinju još uvijek nemam, znači još nisam sve to kupio. Tako da, ja sam morao da improvizujem i imam ovaj pekač za palačinke, znači vama će biti potreban šporet najvjerojatnije, jedan tiganj i tako dalje. Ja imam ovaj pekač i na njemu ću da pečem palačinke. I za kraj bit će nam potrebne boje za kolače, znači bukvalno dosta boje za kolače. Uzmite što više možete, ja neću vam kažem ni koje, ni šta, jer sam ja uzeo neke random boje za kolače koje sam našao u radnji. Ne znam ni koliko će vam biti potrebno, sigurno ne ovoliko koliko ja imam, ali bože moj, ako se ja otrujem, ja ću se otrovati, nećete vi. Tako da, eto, ja ću najvjerojatnije iskoristiti sve ovo, mada možda mi neće trebati, ali vidjet ćemo sve, tako da ostanite do kraja videa i ajde polako da počnemo da pravimo palačinke. I da, zaboravio sam da kažem, pošto ove palačinke će stvarno biti jestive, vi možete da uzmete neki krem, neku čokoladu ili neki džem, šećer, šta već volite. Moja baba obožava sa šećerom da pravi palačinke, ću uzme onako pospe šećer, ono krcka se, ali znači kako vi volite. Inače ovo je neki random krem, opet ne mogu da pokažem, cenzurisao sam ga zbog sponzora. Otićemo ga ovdje i sad ja sve ovo moram da rasklonim i da uzem ovu činiju i polako da počnem da pravim te palačinke. Evo, Jelena me zove u sred videa. Halo Jelena, brzo, snimam video, požuri. Ajde, ali imaš nešto poručiš, hoćeš da kažeš mojim fanovima kako sam dobar kuvar? Samo će se nasmijati. Samo će se nasmijati, dobro, prebit ću te posle videa, aj zdravo bre. I da, bit će vam potrebni malo šećera, ali sam to zaboravio da donesem, tako da me nešto i mrzi, ali nema veze. Ajde ovako, polako da počnemo. Znači, uzet ćemo jednu činiju pre svega, znači bukvalno najobičniju praznu činiju. Uzet ćemo brašno, koje ću ja sad otvorim. Roknut ćemo otprilike brašna u činiju, znači iskreno, kao što sam rekao na početku, ne znam ni koliko ću staviti brašna, ni koliko ću čega praviti. Tako da bilo bi dobro da od svake boje napravim bar po jednu palačinku ili nešto tako, mada ovdje će biti baš za dosta palačinaka. Ok, sipali smo brašno, ja ću sad uzem jedno 3 jaja da razbijem i ovdje da sipam ovu činiju. E sad, neko ima drugačiji raspored, neko
neko sipa prvo jaja, pa ovo, pa ono, pa ja stavim brašno, pa onda stavim jaja, pa stavim mleko, pa stavim svega i onda ja sve to izmešam i ako nije dovoljno, ako je previše retko, dodam još brašna, ako je previše gusto, dodam malo mleka, malo vode i tako dalje, tako da to na kraju sve ispadne okej, okay. Tako da, ajde, da vidimo, znači da razbijemo jedno jaje. Inače, okej, okay, ovo sam naučio u srednjoj školi, znači u školi za kuvara, naučite baš onako dobro da razbijate jaja i to je jedino što naučite i naučite da pravite palačinke i da ih mešate ručno. Tako da, eto, znao sam nekada da ih razbijam onako i sa jednom rukom, ali nešto bi mi bilo mrsko sad da se ispalim tu video, da razbijem s jednom rukom i onda, onda moram guram prste u ovo da kao zove, da ja sve to vadim. Sipaćemo mleko, znači imamo mleka, ne znam opet ni koliko ću ga sipati, sipat ću sve, bolim ovo, što da ne. Mislim da sam sipao malo više mleka, ali donosam i vodu, sipaćemo odmah i malo vode, ako ne bude dobro, dodat ćemo još brašna, kao što sam rekao. Šta beše ovdje još ide? Ide ulje, treba nam malo ulja. Malo više ulja, boli nas uvo, šta ja znam. Šta mi sad treba? Treba mi malo soli. Evo, znači sipat ćemo malo soli. Trebalo bi mi sad i malo šećera da napravimo taj neki kao balans. Ali kao što sam rekao, mrzim da se ilazim dole kod mojih po šećer, tako da sipat ćemo samo so, boli nas uvo. I šta mi je sada još potrebno, ja ne znam. Mislim da je to, sad treba samo da repetiramo ovaj mikser. Okej, okay, i treba ovo da uđe ovde. Ne, nije dobro. Okej, okay, evo ga, znači sve je na svom mestu. Treba vam i jedan produžni kabel ako nemate utičnicu blizu sebe. Okej, sad sam već počeo pričam gluposti. Ajde mi to počnemo da mutimo, inače bit će vam malo lakše ako stojite, ali ja ako stojim vi ćete meni gledati u stomak, tako da... Mnogo je gusto, tako da mi treba još vode i mislim da će mi trebati još mleka, ali sad ćemo da vidimo. Ili vode, još vode, još vode, bolje. Idem da uzmem još malo vode, da dodam još vode i trebalo bi da je to još malo da promešam da ne bude grudvica. I onda ćemo cijelu ovu masu da raspodelimo po činijama i u svaku činiju ću da dodam različitu boju i onda ćemo to da probamo da pečemo. Okej, okay, ja mislim da bi to bilo to, da je sada sve okej. Okay. Samo ovo da izvodimo. Inače, isključite mi mikser iz struje pre nego što ovo vadite, ali ja sam sad pokušao da ju isključim ovako jer da me udarila struja na video, bilo bi zanimljivije. Pošto smo ovu smesu za palačinke napravili, ja ću da je pomerim ovde sa strane i da stavim ovaj pekač za palačinke koji ne znam da možete lepo da vidite od moje majice crne, ali nema veze. Mi ćemo da ga uključimo ovako i da stavimo na najjače. Palačinke su korektne gustine, možda bi moglo čak još malo vode, znači ako mislite da vam nije dovoljno ovaj retko, da neće se razvoj lepo po tiganju, slobodno vi dodajte još malo vode, ali nemojte puno mleka, jer sam bar tako čuo da će onda da se lepe palačinke, tako da to nam ne treba. Ovaj, dodat ću ja još malo vode. Inače, ne znam kako ću ovdje sam dobio, da vam pokažem. Ovdje sam dobio ovo drvo kao što onako palačinke razlijete, to jest rasporedite po ovom pekaču sa tim, ali ja ovo nikad nisam koristio, tako da ću ja jednostavno kao tiganje da uzmem i da vrtim ovaj pekač čim budem sipao palačinke, to jest ovu smesu. I da, sad ide najbitniji deo, da podelimo ovu smesu za palačinke, i ovo već postaje baš toplo, i da sipam u boju. Inače, da, sad sam provalio da imam stvarno previše boje, ali to je dobro jer će boje bar biti jače i pogledajte, samo pazite da ne userete celu vašu kuhinju, tačnije pardon, da ne isprljate celu kuhinju jer će roditelji da vas manje više ubiju. Tako da, imamo ovde smesu i sad ćemo da uzmemo boje. Ajde ovako, ajde da krenemo sa crnim bojama, doduše crne boje imam samo dve, tako da stavit ćemo sada, evo ovako, jednu ovde i jedna bi trebala da bude dovoljno, bilo bi dobro da izgleda super, da ispadne super jer nemam puno ove crne boje. Ali, dobro, sad ćemo to da vidimo. Okej, s obzirom da nemam nikakvu kašiku, ja ću morati ovim da promešam, ali mislim da ovo neće ispasti baš onako, u stvari možda i hoće. Već počinje onako polako da se ovo crni i ja sam mnogo, zašto mi je ovo svjetlo ovoliko? Izgleda sivo, više nego crno, ali nema veze, možda mi je trebala još koja crna boja. Tako da ja ću ovo da probam, znači stavit ću ovdje na ovaj pekač, to je sipat ću i probat ću da ispečem u palačinku, inače da, sipat ću malko samo ulja na ovaj pekač, inače ne znam da li to tako treba, ali ja ću sipam kao na tiganj za svaki slučaj, da malo ovako namažemo to, da nam se ne zalepe palačinke. E, tako, mislim da je vreme, sve je zagrajano lepo, ajde da sipamo i da probamo, da vidimo kako će to da ispadne, da li će uopšte da ispadne okej. Inače ja ću vam ovo približiti sve kad bude gotovo, da vi možete da vidite. Inače, ova palačinka izgleda sivo, znači ne izgleda sad ništa specijalno dobro, ali izgleda sivo, izgleda, mogu reći, ukusno, što je možda čak i bitnije. Okej, evo ga, znači sve se rasporedilo, pogledajte, vidi se već na kameri, znači nije onako belo kao obična palačinka, nego je onako crno, da, sad već postaje baš crno, meni treba jedna viljuška. Okej, imam viljušku,
Možda ovo nije baš pametno jer ćete sa viljuškom izgrebati vaše tiganje i to, ali bože moj, nema veze. Ostavit ću da se još malo zapeče i onda ćemo da je okrenemo. Da, sad kad se peče postaje onako baš crna. Da, inače ja bih sad uzao, pošto sam navikao onako da prevraćam palačinke kad ih pravim, ja bih uzao i pekač i okrenuo onako, ali nije baš praktično i nije izvodljivo, tako da sačekat ću malo još da se zapeče. I onda ću lepo da uzmem i da je okrenem ovako viljuškom i rukom, tako da vidjet ćemo kako će da ispadne, mada mislim da će ispasti baš crna, baš onako kako sam zamišljao. Vidjet ćemo druge boje kako će da ispadnu, pošto imamo crvenu, imamo plavu i imamo žutu. Mada mislim da žuta neće biti ništa specijalno, ali crveni plava hoće, tako da ajde da vidimo, da sačekamo još malo. Umeđu vremenu dok čekamo da se ova palačinka ispeče, ja ću da napravim smesu za crvene palačinke. Te čekaj, evo ga, može da se odlepi, ajde, evo ga. Nemojte to raditi rukama, ne. S ove strane izgleda baš onako kao palačinka, ali baš zato što se toliko zapekla, ne izgleda baš skroz crno, mada svako ne izgleda kao obična palačinka. Tako da, ovdje sada treba da dodam boju. Evo je prva palačinka, vidi se da je drugačija, znači nije obična, nije baš sad crna onako kao, ne znam, ja. Ali vidi se da je drugačija i deluje mi. Ukusno miriše onako baš slatko, vjerojatno zbog ovih boja, tako da ja ću nju staviti ovdje sa strane i sad ćemo da ispečemo i crven. Crvene imam 3, tako da možda će biti boja malo jača. Uzimam opet ovo od miksera i mešamo ovo da vidimo, već vidim kako je crveno, onako baš jako crveno. Sad ćemo da imamo, mada plašim se da će ispasti roze na kraju, da, već onako vuče blago na roze. Ali mislim da će biti okej. Ne znam koliko možete da vidite ovako preko činije, ali evo kako izgleda, u stvari probat ću da nagnem, vidite lepo. Znači evo kako izgledaju sad ove crvene palačinke, tako da redi i na njih, da prospemo ovdje i da napravimo jednu crvenu palačinku. Sipat ću malo više za razliku od crne, tako, i opet moram ovo ovako da okrećem. Mada mislim da sam sipao manje nego za crnu. Pogledajte kako ovo dobro izgleda! Ovo mi izgleda mnogo bolje nego crna, sad ću i vama pokažem, pogledajte ovo, ovo mi se mnogo više sviđa, vidjet ćemo kako će da izgleda na kraju kad se bude ispekla. Izgleda mnogo bolje nego crna, tako da nju ćemo da stavimo ovdje, ja ću na kraju da ispečem još po koju crvenu i crnu palačinku. I sada ćemo da samo umutimo, mada ostalo mi je malo crvene boje na ovome, ali nema veze, da umutimo ovu plavu i da napravimo i plavu palačinku. Evo ga, gotova je i plava boja, tačnije plava palačinka, tako da sipamo odmah i nju da ne bismo gubili vreme. Evo ga, sad sam sipao malo više, da lijepo napravimo, da mi to lijepo razlijemo ovdje. Kako ovo dobro izgleda, znači ova možda izgleda čak i bolje od crvene, sad više ne mogu da se odlučim, ali pogledajte samo ovu boju. Znači ovo je stvarno dobro, čekaj da se to lijepo razlije, čim se ovo sad malo bude zagrelo, onda ću da vam okrenem lijepo ovaj pekač da vidite i vi boju, ali crvena i plava, mislim da će te boje biti stvarno najbolje. Evo ga, sad mogu lijepo da okrenem da vam pokažem, pogledajte kako ovo izgleda. Ovo je baš onako jaka boja i to mi se mnogo sviđa, dok je crna, opet kažem, već peti put ispala nekako, bledunjavo, nije bilo to, ali ova i crvena boja su fenomenalne, sad će da se ispeče pa ćemo da je stavimo na još jedan tanjer. Evo ga, gotova je i plava, znači, ovo je vrelo, nemojte ovo da radite rukama, znači bukvalno pazite šta, pazite kako pravite ovo da se ne bi ispekli i povredili, ali evo je, gotova je i plava i pogledajte kako izgleda. Možda plava izgleda bolje čak i u crvene. Pogledajte kako izgledaju obe palačinke, ovo je fenomenalno, crna je ovdje ispred, čekaj, nemam 3 ruke, ali morate da je ovako privučen, da je koliko toliko vidite, znači evo, pogledajte kako ovo izgleda. Vidjeli ste da nije ništa specijalno teško, znači ako ste baš mali, pitajte roditelji ili neku starijeg da vam pomogne da napravite ovo, ali mislim da je baš cool i ono da kad vam dođu drugari, vi uzmete i napravite palačinke u boji što sigurno nisu jeli do sada. E sad, s obzirom da mi se crna najmanje sviđa, ja ću probam prvo crnu da vidim kakvog je ukusa. Ja naravno neću da je mažem sad ni sa kakvim kremom, džemom i tako dalje, probat ću je ovako praznu da im kakvog je ukusa sama palačinka, a kasnije ja mogu da je namažem nečim i da je poboljšam ukus. Ajde, vidimo. Pa, palačinka ko palačinka. Iskreno mislio sam da će ove boje malo da promene ukus ili nešto tako. Ali ne, ovo je najobičnija palačinka, ali imamo kakvog baba ukusa, mada čisto sumnjam da je nekog drugačijeg ukusa jer boje su iste, tako da ajde da vidimo i plavu, evo je, znači evo kako ovo izgleda, čekaj malo približim, znači evo, pogledajte kako izgleda plava palačinka, izgleda mnogo dobro, znači baš mi se sviđa, nekako mi je žao da je pojedem, ali sad bar znam kako da ih napravim. Plava je malo lepša, plava je malo ukusnija, nekako je malo slađa. Vjerojatno zato što sam stavio više ovih boja, ali da, definitivno je bolja i ukusnija ova plava. Došao je red ni manje ni više nego na crvenu palačinku, pogledajte, crvena mnogo dobro izgleda, morate priznati. Znači izgleda baš moćno,
Tako da, ajde da probamo i crvenu, isto ovako praznu, da vidimo kako je ona ukusa. Malo vrano će biti isto nešto kao plava. Da, slađa je nego crna. I tu je negde kao plava, otprilike, zato što isto ima malo više boje nego crne. I baš je ukusna i kad bi je namazao još sa nečim, mislim da bi bila još ukusnija. To je bilo to za video, ako želite još ovakvih klipova, nemojte da zaboravite nikako da lajkujete ovaj video, da napišite neki komentar koja se vama najviše sviđa palačinka, znači crvena, crna ili plava, žute nisam pravio jer mislim da ne bi bile ništa specijalne, ali eto, naravno podržite ovaj video ako želite još ovako ludih klipova, znači na ovaj neki način, a bit će ih sigurno jer kao što sam rekao u početku videa, za one koji ne znaju, ja sam stvarno kuvar, mada samo čekam da mi sad da sredim kuhinju i onda mogu da pravim ovako neke ludorije, gdje će mi biti mnogo lakše i praktičnije kad budem imao svoju pravu kuhinju, a ne ovaj pekač i ovako sve improvizovano. Tako da, još jednom, to je bilo to, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!